Mám povedať. Haló. Ej, zdravo. Evo, dobro je, kako si? Jesam. Evo, radim nešto, reci. Davno neka, danas, što? Jučer možda, sinoć. Ne mislim, što? Ne znam. Dobro, šta je reći? Šta kažeš? Komšinca bio se parkirali pored tvog auta, kaže kao da je neko čekićem udaro u njega i tu. Au, hajde, evo sad ću provjeriti. Hajde, evo, mi smo napolje, ali ti ću ja dolje. Okej. What the fuck?